but sing along. You need to know that I'm a writer. Pitanje za danas glasi od Lazara Kočića. Snima još Assassin's Creed Black Flag, mnogo je dobra igrica, još malo pa 100 suba, svaka čast. Veliki pozdrav za tebe, druže. Assassin's Creed Black Flag četvorka će izaći ovih dana. Znam, mnogo je dobra igrica i veliki pozdrav za tebe. Tako da, i hvala ti na čestitkama, sve najbolje. Drugo pitanje za danas glasi od Superman Chicken. Buraz, prešao sam tu igru već 2 puta. On misli verovatno na Assassin's Creed, jer mnogo vas je i postavljao pitanje na tom videu sa Assassina, jer smo tada došli do 100 subscribera. Nije za druženje, svaka čast što si prešao tu igricu 2 puta i hvala ti što ti se sviđa video, to mi je jedna od najbitnijih stvari. Idemo na treće pitanje za današnju epizodu, samo da kažem, Pera Gaming, bravo za 100 suba, znači bukvalno pola pitanja su čestitke i da, eto, šta da vam kažem, veliki pozdrav za tebe i hvala ti na svim čestitkama. Četvrto pitanje za danas glasi od Brawl with Fanson, sve, wow, dobro druže, ali ajde nam objasni šta znači to wow. Ja misliš možda na igricu? Pa, znam da je wow igrica. Plav šotka, to je odlično. Znam da je wow igrica, druže, ono, ne boj se ništa. Znamo svi to. Sljedeće pitanje za danas od Denija. Sve pohvale na 100 subscribera. Hvala ti, druže. Znači, ne znam šta da ti kažem. Hvala svima za 100 subscribera. Ako se nisam zahvalio u onoj montaži ili tako nešto, još jednom ću sad svima vama da se zahvalim, jer iskreno drago mi je da uživate u mojim videima koje izbacujem. Video će biti malo češći, znači bit će češće, znam da nekad izostanem sa tim, ali video će biti češće malo. Tako da, da, eto, idemo na sljedeće pitanje za nas. Nominator, 101 subscribe, čestitke, hvala puno druže. Nadam se šalim se. Ali neću sad, hvala ti druže na tim čestitkama, ali neću sada, zato što pola komentara ste pisali, pola vas je pisalo komentare samo za čestitke za 100 subscribera, a većina je pisala za face reveal i tako te stvari, što idemo sad na to. Sljedeće pitanje, samo da ga ja nađem, drugari, samo da ga nađem ovih ovdje, Bieber i Clash Royale, ekstra video, baki, hvala puno, druže. Znači, pitali ste me većina vas kada će ovaj ARK će izaći, koja je to epizoda, samo ja da vidim, to je druga epizoda, ARK treća epizoda će da izađe verovatno sutra. A sad, pošto će biti možda 2 ili 3 videa u jednom danu, znači toliko ću da izbacujem, u jednom danu 2 ili 3 videa, verovatno će biti sve različito, možda će biti isto, ako se budemo opredelio to da snimim, naravno. I to je to. Hvala ti, Bieber i Clash Royale, na ovakvom pitanju. Sljedeće pitanje za nas od Vikija, super video. Hvala puno, druže. Sljedeće pitanje, opet Lazar Kočić, super video, koji ti je level Dilaptosaurus i kad je toliko trebalo da se pripitomi? Ponovo si napisao neki komentar. Dilaptosaurus mi je, ne znam ja, verovatno neki 10. level, a toliko dugo trebalo da se pripitomi iz razloga jer sam ga, mislim, on se pripitomio, ali to ti ne piše kad si u blizini njega, nego sam ja išao tamo Zezusa i tako to, dok Dilo je jednostavno se sam pripitomio i čekao je mene da ja se ja vratim. Tako da, mislim, nije to do nekog levela ili tako to, ali veći leveli se naravno teže čekaju kao i neki mnogo jači dinosaurusi. Idemo na sljedeće pitanje za danas. Matija i Marko, imam 3 pitanja. Dobro, druže. Prvo pitanje, gdje živiš? Drugo pitanje, kada će face reveal? Treće pitanje, da li ćeš snimati Fortnite? Prvo pitanje, gdje živiš? Na ovo pitanje sam već odgovorio u prošloj montaži, ali i sada ću.
Živim u Srbiji, ako te zanima koji grad, Zaječar. I da, to je to. Drugo pitanje je kada će face reveal. Pola vas je reklo za taj face reveal i sad ću vam odgovoriti. Prvo sam rekao da treba da kupim novu kameru. Znači je malo da kamera bude bolja, jer iskreno ima glupih 3 megapiksela, ali nema veze. I kupio sam je drugari. Napokon snimat ćemo face reveal ovih dana. Znači očekujte face reveal ovih dana. I da, ajde šta je šo. I očekujte face reveal ovih dana. Verovatno ću da idem u Beograd kod druga. I onda ćete tamo moći da vidite ove neke zanimljive stvari. Tako da, eto, a treće pitanje je da li ćeš snimati Fortnite? Fortnite ću snimati, da, verovatno hoću sa drugom, ali ako te zanima ovako da li ćeš snimati neke montaže i to, bit će. Sljedeće pitanje i verovatno možda pretposlednje, poslednje pitanje od PC Gamea, kad će face reveal? Face reveal, sad sam upravo odgovorio druže, ali opet ću ponoviti, onako sam rekao da me pitate šta god želite, jer ću vam na sve bukvalno odgovoriti. Face reveal će biti za par dana, možda bit će verovatno preko sutra. Tako da očekujte taj face reveal. I eto, šta da vam kažem. Zadnje pitanje za danas od Šomke.jt. Aj snimi Pro Evolution Soccer. Pro Evolution Soccer ću snimiti, ali isto verovatno sa drugarima, je tako to, kako igramo, mislim, bilo bi glupo da gledate samo mene kako ja igram ili tako to. I još jedno pitanje koje se izdvaja, a to je, nije bilo kako ti edituješ i možeš snimiti taj video. Mogu drugari, snimit ću vam i taj video, moj edit, znači, snimit ću vam video kako ja editujem. Tako da, eto, kako ja to uopšte radim i kako pravim sliku, to preko čega i tako dalje. Da, eto. I ništa, to bi bilo to, drugari, od ovog sledećeg videa. Želim samo da vam kažem, da vam se još jednom zahvalim i hvala vam na 100 subscribera. A druga stvar, što pretežno svima vama želim da kažem, jeste vezano za klipove. Videi će izlaziti, na primer, sutra će izaći, na primer, kako se zove, Ark Survival Evolved. Pa će izaći, kome snajpo odavlja, fuck. Pa će izaći Assassin's Creed Black Flag 4, druga epizoda mislim da je. I izaći će neka totalno druga random igrica koju ću ubacivati ovako sporedno na kanalu. Čisto ovako, njih nećemo snimati, sve ono, razumete, od početka do kraja. Ali ako vam se neka bude baš totalno ono svidela, ja ću to i snimiti. A eto, uživajte mi, tako da šta da vam kažem, vidimo se u sledećoj epizodi i face reveal je za 2 ili 3 dana, tako da eto, šta da vam kažem, očekujte taj face reveal, nadam se, mislim, pošto većina vas ima još komentara koje nisam ubacio, većina vas to čeka da vidi taj face reveal, drugari, mislim, ne znam šta tu ima zanimljivo se vidi, ali šta da vam kažem, očekujte taj face reveal, eto ta, tako da, samo da ubijem ugljika i to je to. Za kraj epizodu. A, ovaj ga ubio, nema veze. To je bilo to, ćao!